Zašto? Majke moje. Kome da praniš? Da me ponižavaju? Najdem iz života. Majke moje. Majke mi neću ići jedno za drugo. Ti ako hoćeš, idi sama da ti ne skinu, ja neće nekme kazne. Neću ići kunuti se. Zašto? Neću idem zato što me ponižavaju, neću idem. A neću imaju to. Neću, ne padem na pamet. Ponižavaju samo mene i svoj nekim temama što nemaju veze sa zavljom. A i mene ponižavaju. Viš da nas ponižavaju, neću idem za drugo. Znači, imaju naše pravo da ne odgovorimo, niti da pričamo to. A neću da pričam, neću ni da učestvujem uopšte. Ide za tri nedelje kraja.